U četvrtoj seriji na međunarodnom mitingu u Beranama Milica Gardašević je skočila 6 metara i 64 centimetra i na taj način ispunila normu za seniorsko evropsko prvenstvo. Da li si na tom takmičenju očekivala takav rezultat? Radili smo na tome, trenirali smo, imali smo priliku da poradimo na nekim drugim stvarima s obzirom na to da nisam sam morala propustiti par takmičenja i eto sve je ispalo kako treba. Iskreno mogu kažem kad sam došla tamo, kad sam vidjela i kakva je atmosfera i kako je zaletište, imala sam neki osjećaj, ali eto potrudila sam se, dala sam sve od sebe i sad idemo u Berlin da vidimo šta nas tamo čeka. Koliko je za tebe očekivan plasman Milice Gardašević na evropsko seniorsko prvenstvo, dakle prvi put u karijeri takmičeće se sa najboljim skakačicama u dalje? Prošle godine, još kad smo pričali, ja sam očekivao, rekao sam da očekujem da će bez problema ostvarivati uslove za najveće atletske manifestacije u seniorskoj konkurenciji, zato što je iz prethodne godine izašla kao najbolja juniorka Evrope, jedna od najboljih juniorki sveta sa fenomenalnih 6.56. Eto, 6.60 je bio uslov za ovogodišnje seniorsko evropsko prvenstvo i evo, uspela je već nekih mesec dana pre evropskog prvenstva da skoči 6.64 i da se automatski plasira na evropsko prvenstvo. Ovo je lični rekord i značajno duži skok od pre godinu dana sa kojim si osvojila i juniorsku titulu prvakinje Evrope. Meni je pre svega bitno da se vidi neki napredak, da se vidi šta mi zapravo radimo i da napredujemo iz godine u godinu, to je najbitnije. A onda kad lepo treniramo i kad lepo sarađujemo, rezultati nekako dođu sami. Kako zamišljaš svoje učešće na tom seniorskom evropskom prvenstvu u Berlinu? Takmičit ćeš se sa najboljima u Evropi. Drago mi je i čast mi je što ću se takmičiti sa najboljima u Evropi. Eto, želim da odem prvi put da vidim tamo kako to izgleda, da osjetim kako je to sve tamo, kakva je atmosfera i naravno da ću sve od sebe i eto, to je jedino što očekujem od sebe na tom takmičenju jeste da eto, pokušam da skočim lični rekord. Već je to stigla do tako vrednih rezultata da možemo da računamo da će ona na samom evropskom prvenstvu možda i ući u finale, što nije sad neki prioritet, ali je vrlo realno za očekivati. Hvala na razgovoru i srećno na evropskom prvenstvu u Berlinu.